Dobar dan. Je se čujemo? Jel ide? Ide. Dobar dan. Veliko mi je zadovoljstvo što sam danas ovdje. Evo, sačekat ćemo još samo malo da damo kolegama vremena da izađu i uđu u salu. Nadam se ovo drugo više nego ovo prvo. Druga stvar je da probamo, da, fontovi između mog kompjutera i ovog kompjutera nešto malo ne pričaju, pa ćemo samo probati na brzaka da promenimo mašine da vidimo da li će biti malo bolje. Veliko mi je zadovoljstvo što sam danas ovdje. Ako vidite da sam malo umoran, postoji razlog za to, to je da sam u proteklih nekoliko, 3-4 dana prema što sam došao ovdje, proveo 9 dana u Google-ovoj centrali u Silikonskoj dolini, gdje smo radili workshope za 7 velikih brendova svjetskih. To je bilo 9 dana workshop radionica po 14 sati dnevno. Tako da, ako vidite da imam podočnjake za koje, što kaže Lani Gutović, mi treba Bruce Halter, to je razlog. Evo sad će da ubace mašinu, stavimo na play i idemo. Ćemo da stavimo ovdje, idemo na slideshow. Da, naravno, super, ja imam ovdje moje jedno malo plačenice. Dobro, znači, o čemu ćemo danas da pričamo? Ideja mi je bila da probamo da uradim nešto drugačije nego ne čitava diskusija koja se vodila juče i danas, nego kao dodatak toj diskusiji. Znači, ako je čitava priča o e-upravi, ulozi digitalnih kanala i internet tehnologija u upravljanju zemljom i svim ostalim stvarima, apsolutno kritična kao što znamo da jeste, kao što recimo primjer Izraela, primjer Estonije, primjer Australije, koja je također vrlo često pominjena kao vrlo dobra kao i vlada, vrlo, vrlo važan. Ako je to naš Batman, onda je ovo o čemu ću ja pričati danas Robin tom Batmanu. Znači, nije zamena za tu priču, nego jedan vrlo, vrlo važan dodatak te priče. Vidjet ćete zašto se zove Grunfov MBA moja priča danas. Zato što mislim da jako mnogo toga o čemu ću danas govoriti ima veze sa načinom razmišljanja koji je za nas iz te bivše Jugoslavije ovekovečen u liku Grunfa, a mi svi iz našeg regularnog života taj princip razmišljanja možemo da zovemo snalaženje ili drugim rečima buđenje. Jedna mala priča iz moje privatne prošlosti. U vreme rata, ovih ratova naših, u jednom trenutku, tada sam radio kao slobodni marketing konsultant, u jednom trenutku me jedna američka nevladina organizacija zamolila da uradim nešto neobično. A to je da izbeglicama iz Knina i drugih krajeva bivše Jugoslavije koji su došli u Srbiju, ljudi izgubili sve. Kuće, živote, imanja, plate, pare, stoku, sve, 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 ništa. Znači, ljudi koji su uspjeli, što su uspjeli da zgrabe u tom trenutku kad su bežali, to je bilo to. Ta američka fondacija je davala mikrokredite. Znači, od 200, 300, 500 maraka do 1000 maraka u to vreme, kao što znate, to je bila zvanična valuta u toj Jugoslaviji. I definicija marketinga u to vreme je bila, ti meni reklamu, ja tebi marke. Tako mi jedan klijent u Nišu rekao. Ali ljudi su dobijali te male kredite da probaju da pokrenu neke biznise. A ti biznisi su bili recimo tako male stvari kao što su za te pare kupe recimo 20 kokošaka, a od tih kokošaka počnu da gaje jaja, od proizvode jaja, i onda ta jaja prodaju na pijaci. Ideja je znači bila da probaju da se naprave koliko toliko samofinansirajući, a ne samo da zavise od državne pomoći. Znači, možete zamisliti sada tu priču. Neko ima mikro, nano biznis, ne mikro biznis, nano biznis. Gdje njegova sudbina zavisi od toga da li će uspjeti malo bolje ili bolje da proda jaja sljedećeg dana. I oni su me pitali, možeš ti nešto malo da pomogneš tu? Ja sad razmišljam, ok, čudan zahtev, ali principi marketinga i biznisa, ako su dobri, trebao bi da važe ne kao kvantna mehanika i gravitacija, gdje ne funkcionišu na velikom nivou i na malom nivou, nema zajedničke teorije. Ako su dobri principi, moraju da važi na malom nivou i na velikom nivou. To znači da principe marketinga moraju da budemo sanjeni da primenjujem i u jako siromašnim sredinama. I prihvatio sam izazov. Znači, moja ideja je bila da razvijem kurs za njih od 3 sata, 10 načina, 10 pravila ili savjeta kako da bolje prodaju jaja na pijaci. Ne šalim se. To je bilo moje predavanje. Počeli smo od toga kako se emocionalizuje proizvod. I za to je bila fantastična priča koju sam vidio svojim očima na pijaci u Banovom Brdu, gdje je jedna baba prodavala jaja. Kako se kod nas klasifikuje jaja na pijaci obično? Domaća, po veličini, kako ide? A, B, C, bravo. Međutim, baka je genije bio za marketing. Umjesto A, B, C, najkrupnija, najveća jaja, baka nije stavila A,
nego je ono kartonče pored korpice, na kartončetu je pisalo za decu. I ta jaja su se prva prodala, iako su bila najskuplja, i bila su skuplja nego druga jaja. Znači, sama jedna mala činjenica emocionalizovanja proizvoda je napravila ogromnu razliku. I onda smo i pričali o tome kako da se postavi tezga, kako da se koristi, kako se igra na autentičnost, kako da se postavi slama na tezgi, kako se koriste one domaćice, znate šta su one domaćice, krpe koje su kao vežene, one tradicionalne, da se stavi domaćice, da se uzme pletena korpa i tako dalje i tako dalje. Zašto? Da se čitav efekat autentičnosti poveća do maksimuma, da ta priča o prirodnim domaćim jajima zaista skače na ljude, a ne jedna gola metalna tezga i ništa više. Znači, to je bio moj prvi susret, ili moj prvi angažman, ne susret, pošto sam naravno rođen i živeo u našem društvu, tih susreta je bilo beskrajno, ali moj prvi angažman u primjeni jednog principa, odnosno velikog principa o kome ćemo pričati danas. Taj princip je podignut na nivo nacionalne ekonomije u Keniji. M-Pesa je način mobilno plaćanje, mobilni banking, odnosno bankarstvo preko mobilnih siromašnih, glupih, znači ne smart, nego glupih telefona, starih telefona u Keniji. Verovali ne, 43% bruto nacionalnog dohotka Kenije ide preko M-Pese. 67% stanovništva, odraslog stanovništva koristi to za svoje, za svoje bankovne usluge. Zašto? Nemaju, nisu imali dovoljno pravih banaka. I ljudi su seli, Vodafone je seo i smislio na koji način da iskoristi nestašicu i problem u zemlji da kreira budućnost bankarstva. Zašto budućnost bankarstva? Zato što taj sistem bankarstva ne postoji u razvijenom svetu. Ne da mu ne treba, 60 miliona Amerikanaca nema pristup kreditu i bankarskom sistemu. 60 miliona. Njima treba M-Pesa, ali je nema. Zato što je trenutno samo u Africi, a postoje razni finansijski drugi interesi koji sprečavaju da se to primeni i u mnogim drugim, tek sada polako počinje razvijenim društvima. Znači, ovo je jedan fantastičan primer kako se u društvu velikog siromaštva može inovirati za budućnost korišćenjem modernih tehnologija. Ja bih o tome da pričam danas. Zbog toga što je moj izazov za danas to da je siromaštvo naša prednost, da je snalaženje naša prilika, da resursa oko nas uvek ima mnogo više nego što mi mislimo. Napolje postoji taj koncept takozvane bogate nule, fertile zero zovu napolje. Znači, zemlja kad je rodna, to je fertile, znači rodna nula. A to je da vrlo često mi mislimo da oko nas nema ničeg, u stvari ima mnogo više resursa nego što mi mislimo. I drugi koncept koji je vezan za to je takozvano obilje odmah pored nas. Adjacent abundancy, oni to zovu napolju. A to je da resursa oko nas ima mnogo više nego što mislimo ako počnemo da se povezujemo sa ljudima koji razmišljaju slično kao i mi. Četvrto je da naš uzor nije samo zapad i ne treba više da bude samo zapad. Da mi sad treba da počnemo da gledamo i da se ugledamo zemlje kao što su Indija, Kina, Kenija i mnoge druge zemlje koje su vrlo sličnom položaju mentalitetski, kulturno po pitanjima sistema i društvenih sistema i sistema vlasti nego što su to Amerika ili Engleska. O tome ćemo pričati u malo više detalja kasnije. Da naše tržište ne treba bude samo naše tržište, da je naše tržište svet. Robert Čoban je nedavno bio u jednoj TV emisiji koju sam uhvatio na internetu gde je imao odličnu pokret, moram da priznam. To je kada si na internetu, ceo svet je tvoje tržište, što jedan pritisak na dugme šalje tvoj proizvod po celom svetu. Stvarno jeste tačno, u velikoj, velikoj meri. Znači, naš mentalni model razmišljanja treba da bude region i svet, ne samo mi, u virtualnoj ekonomiji. Drugim rečima da je naša šansa upravo u onome što nemamo. A to su novac, resursi i sistem. Evo zašto i evo kako. Nova formula uspeha je staviti grumfa i dodati mu kompjuter, koji u današnje doba je uglavnom neka vrsta mobilne platforme. Zato što kompjuteri, mobilni telefoni u našim džepovima su neverovatno moćne sprave. Neki od vas koji su bili na mojim ranijim predavanjima znaju za moju omiljenu frazu, a to je da su ljudi sleteli na mesec sa 32 kilobajta kompjuterske memorije u lunarnom modulu. 32 kilobajta. U našim džepovima imamo te sprave koje su moćnije po procesu koje se nalazi nego ceo kontrolni centar Houstona u to vreme. Šta mi radimo s time? Gledamo mačke. Ali to je super, to je neko drugo pitanje. Znači, ako spojimo
low tech i high tech dobijemo dobitnu kombinaciju. Opet kažem, iz mog razloga o kojem ćemo pričati kasnije. Zašto ima mnogo ljudi na svetu i kod nas koji nemaju pristup visokim tehnologijama, ali visoka tehnologija može da bude neka vrsta back-enda koja će da šalje outpute u mnogo, mnogo više low-tech okruženja koje ti ljudi mogu da koriste na svojim aparatima. Kada pomislite koliko tih ljudi ima po svetu, to je jedna velika piramida. Postoji divna, divna metafora u jednoj knjizi o tome, ako bi svi ljudi na svetu, poređeni po bogatstvu, sad ovde prošli pored nas, u jednom mimohodu, i da to ceo mimohod traje 24 sata, trebalo bi nam otprilike 20 sati pre nego što počne da se pojavljuju ljudi, ako zamislite vrednost tih ljudi povezana s njihovom visinom, pre nego što počne da se pojavljuju ljudi koji su vidljivi, to znači da su njihovi aseti u plusu, a ne u minusu. Trebamo otprilike 23 sata dok počne se pojavljaju ljudi koji su slični nama po visini. Na kraju poslednjih 5 sekundi pojavljaju se Bill Gates, Warren Buffett, ljudi koji su 30 i nešto milja visoki. Znači, ogromna je ta baza dole ljudi sa kojima mi možemo da pričamo, za koje možemo da razvijemo proizvode koji razumeju stvari kroz koje mi prolazimo. Znači, to je dobitna kombinacija. Sad vi naravno možete kažete, da, da, super. Tamo si ti u onoj engleskoj, zaboraviti malo kako su stvari kod nas, vratit ćemo se na to i dalje. Ali nisam lud, ili bar ne kao ovaj gospodin, to je Screaming Lord Such, koji na svakim izborima do sada, njegova partija je uvijek dobijala glasove, zove se Monster Raving Loony Party. I uvijek imaju potpuno ludake koji se kandiduju i uvijek dobijaju glasove i uvijek su na pozornici s ovim drugim velikim partijama. Znači, je vrlo živopisan karakter, pošto sad su izbori 7. maja u Engleskoj, pa sam morao da pomenem. Inače, njegove dve čuvene izjave su u vreme onog kravljeg ludila u Engleskoj. On je hteo patriotski da podrži industriju, rekao, evo vidite, ja jedem govedinu svaki dan, pa šta mi fali? A drugi je bio kada je zvanično predsjednika vlade pitao, zašto u Engleskoj postoji samo jedna antimonopolska komisija? Znači, ovaj novi svet zahtjeva jednu novu vrstu pameti. Vidjet ćemo koji je to novi svet, ali ta nova vrsta pameti ima nove nazive. Postoji jedan naziv od njih koji je trenutno najpopularniji, najčuveniji, to je Jugaad. Jugaad je hindu reč koja znači snalaženje, siromašno inovacija. Kada nešto moraš da radiš u uslovima fizičkog, strukturalnog siromaštva. I taj Jugaad postaje glavni princip koji sada mnoge firme u svetu, poznate firme, uključujući Google, kopiraju. I primenjuju principe Jugaada u svom svakodnevnom poslovanju, pre svega u načinima na koje rade inovaciju. Ako pogledate ovu gospođu ovde i one mali ormarić ispred nje, znate šta je to? To je frižider. Ali to je frižider koji ne radi na struju. Ne treba mu struja da radi. Zove se Miti Kul. Miti je glina na hindiju. Znači, jedan od lokalnih, iz jednog lokalnog sela, kako se zove ljudi koji rade sa glinom, sa keramikom? Keramičar. Keramičar. Cool. Čovjek imao fenomenalnu ideju. Pravio je dosta stvari od gline i onda je shvatio da ljudi nemaju dovoljno hladne, odnosno sveže vode. I da ne mogu da čuvaju voće i povrće zato što propada ili je toplo, a nema struje. Vidjet ćete kasnije, 400 miliona Indijaca nema pristup regularnoj struji. I onda je on razmišljao, tražio rešenje i na kraju ukapirao da ako napravi jedan kabinet od gline, gde se voda koju sipa inicijalno, jedna količina vode, polako curi kroz zidove, kroz evaporaciju, počne da hladi komoru, on u suštini može i da hladi vodu i da hladi hranu unutra. I to postane neverovatno uspešan proizvod. Te mere da on sada izvozi, ne samo po Indiji da se prodaje dosta, košta samo 10 dolara, nego se sada izvozi i u inostranstvu. Znači, frižider bez struje. Prirodni principi vrlo ingeniozno primenjeni. I to je Jugaad. Druge zemlje imaju druge nazive. Na Novom Zelandu zovu žica broj 8, Gambijara je u Brazilu, ovo šta god da je u Kini, Sistem D je u Francuskoj i Juokali je u Keniji. Znači, u pitanju je globalni pokret, u pitanju je globalni način razmišljanja koji menja vizuru, menja optiku,
menja sočiva kroz koje posmatramo sve i kako biznis inovacije i tehnološka inovacija funkcioniš. Zato što je novi svet oko nas sada. Svet se menja drastično i promenio drastično. Ne živimo više u društvu obilja koje je postojalo nekada. Američki ratni koleđ, a ovu skraćenicu usvojio i Harvardska škola biznisa, je pre nekoliko, pre desetak godina, sada nekoliko, su krenuli istraživanje, pre 5-6 godina su objavili report, izveštaj, nazvali su moderni svet VAKA svet, a to znači volatile, uncertain, complex and ambiguous. Vrlo nestabilan, nesiguran, kompleksan i nejasan. I to jeste definicija modernog sveta u velikoj meri. Nema više dve sile, ima ih mnogo više, multipolarni svet i tako dalje i tako dalje. Mnoge stvari koje su bile sigurne i garantovane u staro vreme više nisu. Penzija, na primjer. Bog zna kako će razvijena društva da reše penzije. Pošto baby boomeri su najbrojnija kohorta stanovništva trenutno, navikli na pare, navikli na dobar život, a istovremeno neoliberalna ideologija kompletno kreše sve državne budžete. Sistem penzija kakav postoji sada apsolutno komercijalno, ekonomski više nije održiv. Šta će se desiti? Niko ne zna. To oblikuje poslovne, socijalne strategije takođe. Druga stvar je da je svet postao siromašniji. Zbog kredit crunch-a, zbog toga što se krešu porezi u razvijenim zemljama, sve manje para da bi se radile stvari na stari način. Svet je takođe mnogo raznovrsniji. Životni stilovi su se razmnožili, kao što svi znamo na internetu, long tail je vrlo dugačak i sada ljudi zahtevaju mnogo više personalizovanije stvari, mnogo više kastomizovanije stvari nego što to je bio slučaj ranije. Ima mnogo više interesa i potreba koje moraju da se zadovolje. Svet je takođe postao konektovan, kao što znamo. Tome ne moram da pričam vama ovde na ovom skupu. A takođe, postao je vrlo ubrzan. Sve se nekako dešava jako, jako brzo. Ako samo pogledate inovaciju u Formuli 1, verovali ne, Ron Dennis, bio sam jednom njegovom predavanju skoro, jednom rekao, odnosno na tom predavanju rekao, svakih 12 minuta u Formuli 1 se uvede jedna nova inovacija. Što je sulud tempo. A naravno, to ubrzanje stvari, svi mi znamo da je ubrzanje života jedan od glavnih aspekata modernog društva i modernog života. Ako i postoji grad koji može da vam to potvrdi, verite mi, to je London. Moja žena je ovamo i uvek se mršti kada to kažem, ali mi bukvalno živimo u Excelu. Jer bez toga ne možeš da funkcionišeš. Ima toliko mnogo stvari koje se dešavaju toliko mnogo brzo. Moraš da imaš spreadsheet da bi živao, što je vrlo tužno činjenica. Po meni bar. I svet je naravno globalizovan. A to znači da se vratimo na ono što je Robert rekao, to da jedno dugme iz Beograda može da proda proizvod u Mumbaju ili u Njujorku ili u Londonu. I obrnuto. Da je sve do te mere konektovano i globalizovano da se uz istovremeno dok se postoji proliferacija životnih stilova, s druge strane postoji i reorganizacija životnih stilova oko nekih zajedničkih parametara, kao što se sve više ljudi pomera u digitalne sfere i sve više stvari radi online. 90% osiguranja se u razvijenim zemljama kupuje online. Ne samo istražuje, nego kupuje online. 65% putovanja se kupuje online i tako dalje i tako dalje. Postoje znači, na bazi svega ovoga, kad pogledamo nas i pogledamo svet, kako mi možemo da budemo konkurentni? Postoji, po meni, samo tri načina na koje bilo ko može da bude konkurentan. Jedan je da radimo više. Mislim da to kod nas baš možda nije najbolja strategija. Drugo je da radimo jeftinije. Ali verujte mi, niko ne može da radi jeftinije od Kineza, od Indijaca, od Vijetnamaca, od Filipinaca i mnogih drugih nacija koje faktički podižu svoje ekonomije sa mnogo niže baze nego što smo mi, radeći vrlo, vrlo jeftino. Šta nam ostaje kao treća stvar? Tako je, da radimo pametnije. Da radimo pametnije, da razumemo svet u kome živimo mnogo bolje i da naše strategije i inovacije prilagodimo tome. Evo zašto je stari model inovacije pogrešan. Zbog čega ja mislim da jednim okom treba osmatrati razvijeni svet, postoji mnogo toga što možemo da naučimo i privučemo i primenimo ovde, definitivno, ali ako bi neko sutra seo i pravio razvojnu politiku vlade koja se bazira na inovaciji ili neke bilo koje velike firme, ovo je poslednja stvar po meni koju bi trebalo da uradi, ove tri stvari. Jedno je da je stari model inovacije vrlo skup i vrlo rasipan
i pravljenje za svetu, svet obilja, za svet u kom ima mnogo para. Faktički, razvijene zemlje su kupovale inovaciju ogromnim količinama keša u proteklih 30-40 godina. Ako pogledate 95. godine, recimo, velike farmaceutske kuće, Big Pharma, kako ih zovu napolje, koliko su ulagale para u njihov research and development? 95. godine 15 milijardi dolara, 2009. godine 45 milijardi dolara, znači tri puta više, ali su dobili 44% manje proizvoda iz tih para. Postoje razni razlozi za to, jedan od njih je da taj model inovacije više ne funkcioniše. Slično je sa automobilskim proizvođačima u Americi, opet imate velike tri firme tamo. Ma njihov market share od 98. godine se smanjio sa 70% na samo 44%. A razlog je zbog toga što su svi mislili da sa više i više para mogu da kupe više inovacije. Dok u isto vreme Tata Motors su lansirali Nano, auto koji košta samo 2000 dolara i počeli da kompletno čiste tržište u Indiji, zato što tamo ljudi ne mogu da plate auto 25.000 dolara, ali mogu da se nekako nategnu, da se pomere sa bicikle na auto od 2000 dolara. To je vrlo bazičan auto, ali funkcioniše za te ljude tamo. Drugi razlog je da je inovacioni proces velikih firmi i velikih društva, bogatih društva, vrlo nefleksibilan u stvari. I jedan od tih primjera je takozvani Six Sigma proces, koji se mnogo sada kunu se u to, zato što Six Sigma je dizajniran da izbaci nepravilnosti iz procesa. Garantuje 99,9966% pouzdanosti procesa. Fantastično ako organizujete hendlovanje prtljaga na aerodromu. Ali ako pokušate da kreirate potpuno novu stvar koja nikad nije postojala, Six Sigma vam je potpuno beskoristan u suštini. I ono što se dešava je da Six Sigma institucionalizuje istost. Ako proizvodite masovne proizvode, koji su svi potpuno isti, u nekom okruženju, predvidljivom okruženju. U okruženju u kome se lifestyle-ovi stalno menjaju, u kome postoje potpuno nove mode, novi trendovi i tako dalje, Six Sigma je skoro beskoristan. Simfonija i džez. U simfoniji gde svako mora svirati tačno onu notu koja ima na papiru, tačno na način na koji je to predviđeno, bla, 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 bla. I džez gde se jednostavno slobodno improvizuje. I treći razlog za stari model inovacije da više ne funkcioniše, što je zatvoren i elitistički. A to je da imate jednu vrlo malu kabalu visoko obrazovanih ljudi sa mnogo PhD-eva svako, ne samo jedan po čoveku, nego više. Visoki sveštenici nauke koji sad sede u svojim ti nekim kulama od slonovače i misle velike misli. I kreiraju stvari koje su zaštićene sa IP-em i koji smatraju da je poverljivost i zaštita najvažnija stvar. Koji smatraju da je bilo kakva kolaboracija mog tima sa onim drugim timom, pa ali ja se takmičim za titulu, ja se takmičim za naučni prestiž, a ovaj drugi mi je konkurent, mi ne pričamo. Sačuvaj Bože da ja počnem da otvorim konverzaciju na Facebooku o tome šta bi bilo dobro rešenje za ovo i da li bi možda ovaj stručnjak iz ove druge oblasti ovamo možda mogu da mi pomogne da rešim dilemu koju ja imam. To jednostavno tamo ne postoji. Tako da je cijela ta stvar postala nenormalno elitistična i jednostavno veliko traćenje para. I to su velike firme i države razvijene čak počele sada i da shvataju. Počeli su polako da uvode džugad u svoje razmišljenje. Jedan od najboljih primjera tog starog modela inovacije, najsmešnijih po meni je Adam Organ je jedan konsultant na Napolju koji je specijalista iza ovu oblast, ali on je prikazao na jednom predavanju slajd, ovom gore, koji ne vidite šta je li objašnjeno šta je. On je rekao, to prokledstvo velikih resursa, koji inače postoji u zvaničnoj teoriji, se zove the resource curse, i uglavnom je vezan za zemlje koje su bogate prirodnim resursima, posebno naftom. Izuzev Norveške, skoro sva ta društva su totalna katastrofa, zato što su pare kompletno iskrivile društvo, povećale korupciju mnogo više nego što bi bilo da nije bilo tih prirodnih resursa, kreirali su kompeticiju među elitama ko će da zaradi i ukrade više itd. Tako da zvuči malo poznato, ali ja zato mislim da je Srbija u stvari bogato društvo, da nije ne bi bilo svega toga, ali on je pokazao na primjeru Rata zvezda, filmova iz Rata zvezda, Star Wars, kako je što je više para ulagano u filmove, kvalitet i review su išli dole. Znači, prvi filmi koji su urađeni sa vrlo niskim budžetima, da je sve bilo sklepano u studiju, su u stvari bili najpopularniji sa najviše gledanja, sa najviše reviewa, sve ostalo od tada išlo nizbrdo. Vidjet ćemo šta će biti sa ovim novim. Znači, imati mnogo resursa vrlo često je u stvari kontraproduktivno.
A zato je recimo Google nedavno svim svojim inovativnim timovima naredio da će imati samo 10% od resursa koji su imali ranije, ali moraju da proizvedu iste rezultate. Postoji šest, da kažemo, zakona kako se razmišlja na ovaj novi način, za koji mislim da možda bude kritičan za nas. I tih šest načina mogu da otvore strahovite potencijale za naše društvo i za pre svega manje firme. I za velike, naravno, ali pre svega za manje firme, za ljude koji sede u ovoj sali. Prvo je da se vide prilike u problemima. Svaki problem je u suštini prilika da se reši problem. Je prilika, opportunity, što kažem napolju. To je prilika za biznis, prilika za inovaciju, prilika za kreativnost. Ne postoji stvar koju kreativnost ne može da reši. Apsolutno sam ubeđen u to. Ako se provede, naravno, dovoljno vremena. I ne dovoljno resursa, samo dovoljno vremena. I pravi ljudi ako rade na to. I ako vidite, recimo, ovu sliku, šta je čudno s ovim pilićima? Ljubičasti. E, znate zašto su ljubičasti? Nisu genetski modifikovani. Kaži? Mjelka čokoladu su jeli. 85% pilića u Keniji nastrada od ptica grabljivica u dvorištu. Ti farmeri su jako siromašni. Imaju male okućnice. To im je jedini izvor egzistencije. Na njemu svaki centimetar kvadratni te okućnice mora da radi najbolje što može. Svaki aset, što kažu koji ima, svaka vrsta stvari koje možda mu bude korisno, mora da radi maksimalno. Svako pile mu je životno važno. Ako 80% pilića bude pojedeno od strane ptice grabljivice, oni jako trpe. Umesto neke vrlo sofistikovane šeme gde će sada da se država angažuje da ode da lovi ptice grabljivice, da uvodi neke vrlo high-tech terače ptica grabljivice ili tako dalje, oni su samo popričali sa profesorom Cijenog fakulteta, profesorom biologije, rekli šta možemo da uradimo na ovu temu, šta je jeftin način se to uradi. I ovaj profesor rekao, to je jednostavno, pa ovi sokolovi, te ptice grabljivice, oni ne vide ljubičastu boju. Samo ih ofarbajte, ljubičasto neće uopšte vidjeti su pilići u dvorištu. I to su uradili. Drastično povećanje gejna, što se kaže, drastično povećanje onoga što se sačuvalo, što znači mnogo više mesa na trpezi, mnogo više stvari za prodaju. Njihov životni stil se popravi tim jednim rešenjem. Drugi problem se odmah pojavio nakon toga, a to je da, pošto sad imaju mnogo više pilića, 80% više pilića, treba im više hrane za piliće. Gde će da nađu hranu za piliće? Pošto nema mnogo hrane u tim dvorištima. Onog momenta, drugi problem, onog momenta kada pilići malo više odu bliže ogradi, ćape ih ovi lokalni kojoti ili lokalne lasice, već šta li su. Tako da drugi problem je sada što opet budu, ne mnogo, svi od njih manje, ali i dalje budu pojedeno mnogo više njih nego što bi trebalo od strane tih predatora. I sad oni kažu kako da nađemo hranu kad nemamo hranu? Ništa ne raste ovde. Po priči s drugim profesorima, par drugih profesora, i oni kažu, upravo to je jednostavno. Na svakih kvadratnih pola hektara Kenije imate 3 tone termita u zemlji. A pilići jedu termite. I onda su razvili potpuno novi način kako da izvuku termite iz zemlje. Mislim, priča je potpuno fantastična i ingeniozna zbog toga što rešava velike egzistencijalne probleme na vrlo jednostavne načine koje ne zahtevaju nikakvu tehnologiju. Znači low tech. Prilike, u svakom problemu se nalazi seme, prilike koje može da bude komercijalna prilika ili prilika da se reši problem. Isti, taj način razmišljenja diktira da proizvedemo više sa manje. Sjetite se Google-ovih 10% budžeta. Fleksibilnost se zahteva. Ako imate takvu vrstu problema i takvu vrstu okruženja, ne možete da primenite Six Sigma. Morate budete jako laki na razmišljanju, jako brzi na razmišljanju. To znači da tipično definicija strategije se takođe menja. A mi Dražen je tu, Dražen ima vrlo jaka mišljenja na temu strategije, on je jedan od vodećih eksperata za strategiju kod nas. I može mnogo da se priča o strategiji. Ali jedan aspekt strategije je to da ne budete zakovani za rešenja koja ne funkcionišu. Ili ako se ispostavi da su okolnosti se menjaju jako brzo, vaša strategija takođe mora da se menja jako brzo. Nećete ništa raditi slučajno, krenut ćete sa jednom jasnom idejom i hipotezom, ali ćete brzo menjati ukoliko vidite da ne funkcioniše. Jednostavnost rešenja je vrlo bitna stvar. I ta jednostavnost ima dva aspekta. Jedno je jednostavnost rešenja, kao što je samo ljubičasta boja za piliće i ništa više. A drugo je, može da bude komplikovana tehnologija, može da bude high-tech rešenje, ali jednostavnost upotrebe za korisnika.
Šta god da je komplikovano u back-endu, treba bi da bude jednostavno za ljude da koriste. Usability, UX, je najbitnija stvar u toj priči. Uključivanje marginalnih grupa je kritična stvar. Marginalne grupe su jedna od najvećih grupa na planeti, kad pogledate po bogatstvu, ali takođe postoje mnoge neiskorišćene komercijalne mogućnosti ukoliko uspemo da pričamo s tih 25, 30, 40% stanovništva u nekim zemljama koji nemaju mnogo para. 20% stanovnika Londona živi ispod granice siromaštva. A opet kažem da ne govorimo o velikim zemljama kao što su Indija, Kina, Kenija, čitava Afrika i tako dalje. Zato mnoge firme sada jure u taj prostor, jer ako svakog uzmete po jedan peni, kad to pomnožite sa 300 miliona, to su velike pare i dalje. I takođe vezano za strategije, za razliku od mnogih fiksiranih procesa, džugani inovatori vrlo često se ne oslanjuju ni na kakvu vrstu formalnog market researcha. Oni jednostavno su deo te sredine, razumeju tu sredinu, osjećaju tu sredinu u stomaku i idu sa tim svojim instinktom. Kažu, znam, tačno znam šta će biti rešenje i tačno znam da će ovo funkcionisati za tu publiku. Nema ništa loše u tome. Evo samo tri primjera. Gore levo, Aravind, očna bolnica, odnosno bolnice, pošto su mobilne. U Indiji je vrlo teško za stotine miliona ljudi da dođu do kvalitetne zdravstvene nege. Jednostavno ne postoji toliko bolnice, niti toliko lekara. I čovjek sa apsolutno imenom koje ne moguće meni da zapamtim i da izgovorim, založio je svoje porodične dragulje od oca i majke da bi pokrenuo ovaj biznis. On je jednostavno htio da uradi nešto dobro za društvo. Kaže, ja ću da kreiram model po kome će svaku u Indiji moći da ima negu oka, operacije oka, pre svega katarakte, za vrlo male pare, za samo maksimalno 10 dolara. Što je otprilike 30-40 puta jeftinije nego bilo koja jeftinija cena koju ćete dobiti na zapadu. I onda je razvio industrijski proces. Pogledajte operacijna sala, imate 4-5 lekara koji rade zajedno, stolovi se uguravaju, izguravaju kao u McDonald'su. I lekari samo štrikaju. I on za te pare, odnosno za to koliko lekari zarađuju, koji su takođe dobrovoljci u velikoj meri, nešto malo zarađuju, ali nisu plaćeni kao lekari, on može da uradi toliko operacija sa polovinom postoperativnih komplikacija koje se pojavljuju u Americi. To je apsolutno fascinantno. Ako pogledate dole, znači ovo je SMS poruku, u jednoj velikoj, jednoj najvećih indijskih provincija, voda stiže samo 3 ili 4 sata dnevno, svaka 3-4 dana. Ljudi pri tome ne znaju kada će voda da stigne. Niko im ne kaže kada. Nego bukvalno moraju da dežuraju pored česme, da bi ako se i stalno odvrću i zavrću, da ako slučajno krene voda, mogu da uhvate. Jedna od organizacija koja se zove NextDrop, jednostavno primenila mobilnu tehnologiju. Da li su svim ovim koji su merili nivoe u lokalnim tankovima, da li su im samo mobilni telefon i rekli, ajde tekstuj svakih otprilike 2-3 puta dnevno, koliki je nivo vode u tim tankovima. Te informacije su se povezivale sa inženjerima koji su planirali distribuciju vode po selima i onda na bazi toga odmah su, bilo im je jasno gde je kritično, a gde možda sačeka još 2-3 dana. Voda je bila odmah preusmeravana u teritoriju, odnosno delove te provincije koji su bili kritični i još bolje od toga, ljudi su naravno bili stimulisani da se pretplaćuju na broj, odnosno na taj servis. Automatski ljudima u tim delovima provincije je bilo tekstovno da će vode biti tada i tada. Što je ljudima uspelo da sačuva ogromnu količinu sati, dana, ogromnu količinu napora i tako dalje. Znači, jedno vrlo jednostavno tekst rešenje je bilo promenilo čitav život. Moje omiljeno rešenje je ovo gore, bicikl. A to je da u Indiji imate jako mnogo puteva sa mnogo rupa. I jedan od lokalnih žitelja, opet iz jednog sela, lokalni inženjer amater, grunf, jednostavno, bilo mu je već dosta toga. I on je rešio, ja ću napraviti bicikl koji umjesto da kad najdeš na rupu, da ga uspori, rupa ga ubrza. I napravio je sistem koji u stvari radi upravo to. Kad god zadnji točak udari u rupu, bicikl krene još brže. General Motors je sada kupio patent, hoće da ga komercijalizuje, da pravi normalni bicikl za razvijeni svet sa istom varijantom. Znači, šta je čovjek uradio? Kompletno je okrenuo problem na glavu. Problem su rupe, usporavaju. Kako da nađem sistem da me rupe ubrzavaju? Postoji prilika u svakom problemu.
Kako to da primenimo kod nas? Da završimo priču. Znači, šta je Grunfov recept za Srbiju? Po meni, jedno pet ili šest stvari. Jedna od, ja mislim, glavnih stvari je da hekujemo naš kolektivni mentalitet. A to je da, kao što svi znamo, jedna od glavnih, mi smo dosta negativno društvo, to svi priznaju. John Simpson iz BBC-a svuda je radio, svuda je živo. Čak i on rekao, vi ste malo previše negativni. Zato što kod nas nekako sve počinje sa ne mogu zato i onda hiljadu razloga zašto nešto ne može da se uradi. I to je nekad tačno, ali moje lično iskustvo i napolju i ovde je da vrlo često nije tačno. I da se mnogo više stvari može dobiti ako krenemo sa mentalnim modelom mogu ako. I onda krenemo da vidimo šta je ako što bi moglo da otključa taj specifični problem u toj specifičnoj situaciji. Koja vrsta resursa bi nam bila dobra da se povežemo da bi mogli da počnemo da uključujemo tu stvar. Naravno, to znači i povećeni smisao za kooperaciju. Da ja mogu da radim s tobom i onda da mogu da radim s ovim i onda da mogu da radim s ovim. Što je jedna od mentalitetskih stvari koje takođe nešto na što moramo da obratimo pažnju. Druga stvar je institucionalizacija ovakvog razmišljanja. Institucionalizacija buđenja, institucionalizacija snalaženja. Snalaženje je naša borilačka veština. Ja bih napravio zvanične institucije koje podržavaju tu borilačku veštinu. Prvo što bih osnovao je institut za snalaženje. Na FON-u ili na nekom drugom privatnom fakultetu napravio bih institut za te stvari. Taj institut bi bio mešavina kao univerzitetski program koji bi imao nešto malo se za sada ne pokazuje, ali dobro. Znači, bio bi tehnologija, bio bi biznis i bio bi marketing. Te tri stvari spojene zajedno u jedan program. I taj program bi takođe bio podržan databazom inovacija, koja možda postoji, nisam siguran, ako ne, trebalo bi da krenemo da je pravimo. U Indiji postoji Honeybee Network, takozvan, ima 10.000 ne patenata, nego ideja za razne inovacije u toj databazi. I to sada mnoge firme i mnogi preduzetnici, pre svega preduzetnici u našoj oblasti, digitalnoj, uđu u databazu i pa ja imam rješenje moje mobilno za ovaj problem, ja ću se povežati s tim tipom, moja tehnologija je već gotova, možemo da rešimo taj problem trenutno. Druga stvar je, ako ste mislili da je ovo budalaština, Stanford, jedan od najpoznatijih univerziteta na svetu, iz kojeg su izašli i Google, i Microsoft, i mnoge druge poznate firme, zato što su njihovi osnivači završili Stanford. Stanford ima upravo ovakav program, koji se zove Design za okruženja ekstremnog siromaštva. Jedan od najpopularnijih kurseva na Stanfordu je trenutno Džugat, odnosno ovo. Ja bih da to uradimo i u Srbiji. Treća stvar je profesionalizacija. Profesionalizacija u smislu da svi ti ljudi koji imaju super ideje ili u čuvenoj rečenici koju često citiram Baneta Brkljača iz Terepanonike, čiji je ovo jedan od objekata tamo, kaže ako imate ideju veliku kao kuće, mi imamo kuću za vas, je da se napravi jedna vrsta profesionalnog skela, profesionalnog korzeta oko ljudi koji imaju dobre ideje. A to znači da mogu da dođu u dodir sa ljudima koji će ih posavetovati na temu razvijenja te aplikacije, odnosno te ideje u biznis, na temu kako da postave marketing te ideje, na temu kako da dođu do kapitala za inicijalno finansiranje te ideje i tako dalje i tako dalje. Znači neka vrsta profesionalizacije svih tih napora i sa ciljem ne da se osnuje, odnosno da se to primeni na 10 ili 20 nacionalnih šampiona, kao što su EPS, ili kao što su JAT, Air Serbia, ili kao što su neke druge firme, velike firme, nacionalni šampioni. Ok, oni će to da urade manje više, već ovako i onako. Ne, nego se uradi nešto drugo, da se uradi od ozdo, da se pomogne, odnosno pomogne kreiranje 5000 malih firmi u Srbiji, start-upova sa grufovskim mentalitetom, G5K, kao program. I da taj program u sebi uključi razne vrste funkcionisanja kao što su private partnership, public private partnerships inicijative koje su vrlo česte napolju gde se država i privatne firme udruže da nešto uradi, razne sponzorstva, razni grantovi, angel capital koji postoji u Srbiji i tako dalje i tako dalje. Ali moramo o tome da razmišljamo kao business opportunity, ne kao CSR, ne kao charity, pošto je vrlo postoji odlična business prilika u tome. Četvrta stvar je aktivizam. Meni nedostaju radne akcije u ovom prostoru. Ja mislim da su radne akcije odličan model da primenimo u ovom našem prostoru. Svi ste čuli za hakatone, je li tako?
Sad zamislite da hakatona jedan dan, ja sam sad radio, evo, 9 dana hakatona u Silikonskoj dolini. Ako uzmeš hakaton kao jedan dan i podigneš ga na nivo jedne zajednice, recimo nas 30 ode u Niš sa ciljem da promeni digitalnu priču tamo tokom mesec dana. To je neka vrsta hakamoba u stvari, ili mi imamo reč za tu vrlo slično, hakamoba. Ajmo da kreiramo hakamobe. Ajmo da vodimo ljude u nerazvijene sredine da počnu da pomažu biznisima. Ako je mnogo da nas 30 ode i provede mesec dana na radnoj, digitalnoj radnoj akciji, ajmo onda da kreiramo geek squadove, gde će 4 ili 5 ljudi da odi da se parkira u centar Kragujevca i da kaže, najavi naravno preko lokalnih medija, sva lokalni biznis imate malo problem, ne znate kako da postavite website, evo malo ćemo da vam pomogu, da vam objasnimo. Kako da koristite AdWords ili neke druge principe za promovisanje, kako da vas ljudi nađu, evo objasnit ću vam kako to funkcioniše. Jednostavno uradimo pop-up shopove, još bolje, postoji mnogo praznog prostora u našem gradu. U mom rodnom Smederu postoji Peko prodavnica, bivša prodavnica cipela, koju ne mogu i dalje prazne, zato što ne mogu, grad ne može da, Srbija ne može da reši sa Slovenijom, kako će se bivše vlasništvo slovenačko te radnje rešiti. Zvrji potpuno prazno. Ništa ne sprečava grupu od 5 ili 10 lokalnih hakera, odnosno digitalno pismenih ljudi ili ljudi koji su njihovi gosti iz recimo Beograda ili Novog Sada ili drugih gradova, da uđu u taj prostor u nedelju pre podne, okreče ga malo i postave pop-up shop koji će penzioneri domaći da uče kako da koriste kompjutere ili lokalni biznis da uči na koji način mogu da poprave svoje biznise online. Ako mislite opet da je to blesavo, evo kako Google to radi, isto ovako. Znači ovo je garaža, ovo je prostor u kome sam ja proveo 9 dana. I to divno kalifornijsko svetlo od koga ja ništa nisam video, pošto sam bio unutra, ali makar unutra ga ima malo. Šta Google sada trenutno radi? Postoji velika Google inicijativa u Britaniji koja se zove Google garaža. Oni su dali sebi zadatak da obuče 200.000 malih biznisa u Britaniji u tome kako da koriste pre svega Googleove platforme za unapređenje njihovih biznisa. Ali takođe da obuče 25.000 učitelja u Britaniji kako to da rade. Koje su to stvari na koje će se fokusirati? Samo dve. Jedno je kako da poboljšaju svoje digitalno prisustvo. To znači na koji način da svoju priču digitalno ispričaju bolje. I to je čitava ta priča oko websajtova, oko storytellinga, oko copyrighta, oko kontenta i svih drugih reči i fraza za koje smo čuli mnogo, mnogo puta, ali jednostavno kako da poboljšaš svoje prisustvo tamo. A drugo je vizibilnost. Kako da te tvoji potencijalni kupci lakše nađu? Čitava priča oko searcha, display advertisinga itd. i društvenih mreža itd. I sve to na bazi dobrovoljaca. Ljudi iz Googla i njihovih prijatelja van Googla, koji će formirati geek timove, koji će upravo to raditi u centar Lestera, stavi se 100, najavi se preko medija i počinje da se radi. Sa malim firmama i u školama sa učiteljima. Peta stvar je po meni amputacija blama. I ja mislim da je dobar deo naše priče zašto mi nismo toliko aktivni tamo. Jer što u Srbiji postoji koncept blama, da je blam da ti stojiš na ćošku i da deliš neke letke. Znači sve nešto blam da radi. Ja mislim da malo ako prođemo toga da u suštini to što radimo menja, zaista menja naše društvo, mislim da bi malo više ljudi bi se angažovalo na tu temu, ali svako bi trebalo da pogovorimo. I posljednja stvar koja je po meni još važnija, to je da, sad ovde zalazim malo u politiku, zato se unapred izvinjavam, ali neću nikoga da izazivam mnogo, ali moram jednu stvar da kažem, a to je da mi smo koncept patriotizma, u suštini mi, građanska opcija, inteligentna opcija, u suštini dali za džabe najglupljim, najneobrazovanijim, najgorim elementima našeg društva. A u suštini, mi treba da vratimo taj koncept patriotizma nama. Ako neko sutra stane na put idejama o kojima pričamo danas, mi treba kažemo, to nije patriotski. Ti ubijaš ovu zemlju, ti nisi patriota. Mi moramo budemo veće patriote od njih. Nema ničeg lošeg u tome da se bude patriot. Ta je reč uprljena kod nas upravo od tih ljudi. Ja bih da nekako malo isperem tu reč, ako ikako moguće, i mi to možemo da uradimo. E sad naravno, hvala vam za to, sad naravno, bit će još ljudi koji reći da, ali to ti je Srbija, misli, da ćeš ti kod nas, znaš ti kako to kod nas sve funkcioniše i tako dalje i tako dalje. Ja mislim, ja zaista mislim da postoji mnogo gore društva na tu temu nego mi. Evo ću probati da pustim kako će da funkcioniš, da li će uopšte biti zvuka jedan film. Nemamo zvuka.
Ako postoji jedna stvar za koju je meni krivo u celoj ovoj priči, to je što mi ovde nismo smislili tu ideju, nego mora to da uradi Unilever. Ali to je primer ideja koja je svakoga dana vrlo često bi ovde bi mogli u stvari da kreiramo. Iako i opet neko kaže, ma, kod nas se ništa ne može, samo pomislite na ovo. Koliko treba dana da se u Srbiji osnuje firma? Otprilike, otprilike. 5. 5 do 10. 1, 2. Znate koliko treba u Indiji? 165. I ako mi neko kaže posle toga, ma, kod nas nema to nigde na svetu, ima, mnogo gore. Mnogo, mnogo gore. Mnogo je prostor u kome možemo da se igramo. Dakle, da ponovim vrlo kratko ono što sam mislio. Naša šansa, naša formula uspeha je da spojimo grunfa sa kompjuterom. Low tech, high tech, u novi način razmišljanja koji će u suštini rezonati sa jako velikim brojem ljudi u svetu, sa milijardama ljudi u svetu. Naše tržište nije 8 miliona, naše tržište je 5 milijardi, 6 milijardi. Naš put je da se pomerimo od elektrifikacije i industrializacije u grunfizaciju. I još malo gamifikacije, ako može, molim vas. Mi smo jedno mnogo dosadno društvo. Uđite u školu i to je Bogu plakati kako mi učimo tu decu u raznim stvarima. Na najdosadniji mogući način. Više igre, molim vas, gde god je moguće. I moj izazov za danas, odnosno za ovaj skup je da je siromaštvo u stvari naša najveća prednost, da je snalaženje, naše snalaženje na koje smo tako navikli, je naša prilika da resursa uvijek ima mnogo više nego što mi mislimo, ako samo pogledamo malo oko sebe, da naš uzor ne treba da bude samo zapad i da naše tržište nije samo Srbija, nego da je svet. I na tu temu završavam sa mojom omiljenom rečenicom, koja zaista jeste mantra mog ličnog života, našeg ličnog života, mene i moje porodice. Jer mi smo tu uradili nekoliko puta sebi. Kada sam prvi put prešao iz Smedereva u Beograd, kada smo iz Beograda otišli u London, kada sam iz jedne firme otišao u Google i mnoge stvari koje nas očekuju u narednih nekoliko godina, a to je da je zaista najbolji način da se predvidi budućnost da je izmislimo sami. I to važi za ovu zemlju. Hvala mnogo na pažnji. Hvala. Hvala. Evo i moje ime, hvala Lazaru na beskrajno inspirativnom govoru. I sada bih voljela samo, ukoliko ima pitanje iz publike, a pretpostavljam da ima, podignite ruke i devojke će doneti mikrofon. A možemo da se čujemo, glasni ste? Tako. Dole na kraju sale. Ovako, dobro večer, ja sam Žarko Grandić, ispred samog sebe. Hteo bih da vas pitam na kraju, prvo hvala vam puno na ovom inspirativnom govoru i ovoj edukaciji, a hteo sam da vas pitam, po vama sada, znači kad smo čuli celu priču i ako uzmem obzir na jaja sa početka predavanja, da li vi mislite da mi sad trebamo da radimo na boljem reklamiranju naših jaja ili da menjamo postojeća jaja? To je prvo pitanje. A drugo pitanje, interesuje vaše mišljenje o internet mrežnom marketingu ili network marketingu, kako god se to zvalo. Svi znamo da je samo u Americi, znači, network marketing, odnosno mrežni marketing, treća grana privrede, i kada ste rekli, znači, način razmišljanja, menjanje način razmišljanja, da li možda uzimate obzir i to? Toliko. Ok, ajmo prvo, samo treće i malo pojašnjenje za ovo drugo. Ja mislim da mi treba da imamo više različitih jaja u korpi, znači negde između one dve stvari koje se predložio. Da mi moramo da proizvedemo mnogo više jaja koja su mnogo različitija jedno drugih. Znači ne mala količina istih jaja koja će sediti u istoj korpi, nego da mnogo, mnogo različitih jaja. Mislim da je to poenta. Neće nas stranci spasti svojim investicijama, da se razumemo, i neće nas spasti veliki državni šampioni. Ono što će nas spasti je ta slatka tačka dodira između državnih inicijativa tipa Izraela, kao što je izraelski ambasador objasnio, gdje država mora, jednostavno bude malo pametnije, kaže na koji način možemo da iskoristimo našu originalnu kreativnost koja je, hvala Bogu, u ovoj zemlji ima u neviđenim količinama, i naših autentičnih grassroots ideja, znači pokreta, ideja i projekata koje će da krenu od ozdo.
ta neka tačka idealno susreta te dve stvari, te dve energije bi zaista kompletno oslobodila zemlju. Ali u nedostatku ovog prvog, ja i dalje mislim da mi ne možemo da čekamo da se to prvo desi. Postoji jako mnogo prostora, kao što ste videli danas, gde mi možemo da krenemo da radimo stvari već sada. Već sada. Znači, gledajte šta, koji je problem koji možete da rešite za obrazovanje u ovoj zemlji koji možda se proda Indiji i Kini sutra, ili Rusiji i tako dalje. Postoji užasno mnogo šansi, nebrojeno mnogo šansi koje možda radimo bez države. Zamislite da ne postoji država uopšte. I dalje mislim da 70% stvari bi moglo da se uradi i bez toga. Na, koji je najbolji način da im pokaže da su irelevantni, sem da uradite stvari bez njih? Evo imamo još pitanja. Drugi deo pitanja. Da li možda mi pojasniš na šta misliš kad kažeš mrežni marketing? Zašto ne? Zašto ne? Apsolutno. Zašto ne? Zaista ne vidim bilo kakvu ideološku ili konceptualnu barijeru tome. Sve zavisi naravno od proizvoda i usluge koje hoćete da prodajete i da li je to ljudima interesantno i ispirativno, da li mogu da zarade novac. Ali samo povisite toga, ako dolaze proizvodi sa strane, to znači da je moguće sigurno razviti proizvodi i ovde. Koji, kako i šta, to je nešto o čemu naravno... mi svi preduzetnici i ljudi sa idejama bi trebalo da sednju kažu ja hoću da uđem u MLM prostor, šta bi bilo dobro za to. U krajnjoj liniji Bane je ekspert za digitalni marketing takođe i siguran sam da je jedna osoba s kojom bi sasvim lepo mogla da se popriča na tu temu. Ali hvala za pitanje. Konceptualno, bilo koji model marketinga bi funkcionisao za pravi proizvod, ali po meni, ok, može da se počne od toga, ili ne da se počne, izvinjam se, možda bude jedna od stvari to. Po meni mnogo veća šansa je Robertovo dugme. Imate nešto što virtualno se kupuje, što se virtualno distribuira, ne atomi, nego elektroni. To je oslobađanje, to je prava priča gde vi odjednom pričate sa 6 milijardi ljudi umesto sa 20.000 u nekom razvijenom društvu. Još pitanje. Izvolite. Dobro reče, Mrković Marko, ETF Beograd. Hvala na inspirativnoj prezentaciji. Moje pitanje je takođe vezano za ova jaja sa početka prezentacije. Moje pitanje je vezano za onih 10 principa kako ispromovisati svoj proizvod. Mislim da ste pomenuli emocionalizaciju proizvoda kao jedan od tih principa. Da li možemo da nađemo negde vašu tu prezentaciju, pošto je bila starija, a ako ne, da li možete sada ukratko da nam kažete nešto od tih principa u kontekstu prezentacije? Ok, to je bilo pre 20 i nešto godina, a nema šanse, ali iskreno, znači ne izbjegavam odgovor, ne mogu da ti recitujem svih 10, ali tih 10 je bilo 10 standardnih principa marketinga, odnosno oglašavanja u principu. Znači, razmišljaš o osobi s druge strane, ne razmišljaš o svom proizvodu, počneš od osobe pa se vratiš na proizvod, šta je toj osobi bitno? Toj osobi bitno da kupi kvalitetno jaje, šta je kvalitetno jaje? I onda radiš celu tu korake nazad do tvog proizvoda. Kako ćeš da napraviš taj proizvod prezentacijalno da bude što je moguće upečatljiviji i tako dalje? Na koji način ćeš da razviješ konverzaciju sa, znači isti principi koji funkcioniš u marketingu. Ja sam im davao skripte kako da pričaš sa potencijalnim kupcima, na koji način da pričaš sa tim ljudima. Pite ga šta radi prvo, pre nego što počneš da mu nudiš obu i tako dalje i tako dalje. Vrlo bazični principi funkcionisanja između ljudi ili onoga što mi u marketingu primenjujemo u principu. Tako da bih rekao, sve isti principi bi trebalo da funkcioniš na bilo kom nivou, zaista. I to je bilo moja šansa da eksperimentalno sam, to onoga na sebi ubrizgam eksperimentalnu drogu, da vidim da li će funkcioniš ili ne, i funkcioniš apsolutno fantastično. Jer 3 meseca nakon toga kada sam pričao sa ljudima iz tog istog charity, oni su mi rekli da imaju oplodnju kapitala, jedan od metrika, jedan od KPI-a koje su imali bilo oplodnje kapitala, da im je oplodnje kapitala na toj posebnoj kohorti ljudi skočilo za neke 14 ili 15%, nisam sigurno kako su merili, ali meni je lično, kako je meni jedan od tih polaznika emocionalizovao benefit tog predavanja, nije bilo u parama i tako dalje, on mi je rekao, pa zamislite opet kroz što su sve ti ljudi prošli, on mi je rekao hvala vam mnogo, ovo je prvi put, osjećam se kao da ponovo imam cenu na svojim grudima, da sam nešto vredan ponovo, što je bilo meni naravno najveći honorar, pošto je sve bilo besplatno, koji sam ikad mogao da dobijem. Evo imamo vremena za još jedno pitanje. Gospodje iz prvog reda. Aha, već je, ok. Ajde još dva. Ćao, Lazo. Hvala za još jedno predavanje. Ima dosta ovih, ja ih zovem Lazini grumfovi u Srbiji. Kako ih
promovisati, ja poznajem jedno 500 do 1000, mi ponosan sam što ih ima Absolutno. U Srbiji. Kako ih promovisati kad na svakog tog grumfa dolazi 10-20 Jeremija? To je vrlo dobro pitanje, to je vrlo dobro. I to sad ubada, to je fantastično pitanje, ubada u ove principe o kojima sam pričao, kako da se institucionalizuje, profesionalizuje i malo hakuje naš mentalitet. Najbolji način da promijenite nečiji mentalitet, ako neko misli nešto ne može, da uradite da pokažete da može. Najbolji način, neko kaže nisam siguran da će to da radi, uradiš, počne da zarađuješ novac, i kaže ok, zeznam se, sledeći put bi trebalo da razmišlja malo pametnije. Ako ne, njegova je šteta, a ne tvoja. Mislim da u Srbiji postoje prvo pametni ljudi koji imaju svetsko iskustvo, koji znaju kako te stvari funkcionišu, mislim da organizacija, ta institucionalizacija je jako, jako bitna. Ako, izvinjam se, neću da ispadem da promovišem čovjeka koga jako cenim, koga znam, ali počnite od terapanovanike, počnite se banetom. Imate mesto gde možete dodati, da inovirate, da pričate, da razmišljate o tome kako da razli, da to pretvorite u biznis plan i tako dalje, tako dalje. Ali pre svega bih rekao, probajte da se povežete lokalno. Ti, pet tvojih pajtaša, sedite jedan dan i kažete, koji su to neki problemi u našem društvu koje bi tehnologija mogla da reši? Koji su to problemi, recimo, u gradskom saobraćaju bi tehnologija mogla da reši, tehnologija koju vi znate, ili u obrazovanju, ili u nekoj drugoj oblasti našeg života? I brainstormujte nedelju dana, dve nedelje, mesec dana ako treba. I garantujem da ćete izaći za bar tri ideje, ćete reći, ako povežemo, ja to zovem iSpy API, ako povežemo ovaj API ovde od Twittera, sa ovim API-om ovde od ove aplikacije, sa API-om od ove aplikacije ovde, ja mogu da rešim učiteljima taj i taj problem. Znači, mora se provede vreme, ili ako imaš ideju, idi kod onoga ko može ti pomogne da razvijaš, ako nemaš ideju, sedi i počni da razmišljaš. E sad na Banetu i na ljudima kao što je on, izvinjam se, gospodina ne znam, ali znam za ime gospodina Veselinu iz Comtrade i tako dalje, na ljudima koji su neka vrsta centara uticaja u našem društvu u ovoj oblasti, na koji način mogu da sad počnu da kreiraju tu strukturu skela oko tih ideja, da pomogu ljudima te ideje krenu da razvijaju. Znači, to je nešto što je mali proces koji mora da traje, ali to je nešto što su druga društva već rade vrlo, vrlo uspešno i to je deo koji možemo da iskopiramo iz stranih društava. Evo, poslednje pitanje, da. Hvala na privilegiji za ovo poslednje pitanje. Miljana Nimčević iz kompanije Infostud, tačnije sajt za internet prodaje guma. A ja bih u priču jajima da uvedem i kokošku, ono šta je starije, kokoška ili jaje. Malo pre bilo pitanje na temu marketinga, proizvod, da je super, dobra ideja, problem. Nije li možda sad vreme da se trend malo okrene na drugu stranu, a to je daj da prvo vidimo te ljude, da prvo neki odnos sa njima stvorimo, pa da onda za njih stvorimo neku vrednost za tu baš grupu koju smo... A kad kažete ljudi, na koga mislite? Grupu ljudi koja nam je bliska, mislim, neka koje poznajemo ili, nešto znamo da radimo, ali da vidimo za koga radimo, znači da prosto prvo... Ok, evo, probat ću da odgovorim to. Koliko ljudi u ovoj sali zna druge ljude u ovoj sali? Ok, ja mislim da ovdje imamo bar 10 start-upova ili 10 organizacija aktivističke koje će početi da menjaju stvari, je li tako? Šta vas sprečava? Izvoli. Izvinjavam se, stvarno što sam ovako upao u priču, ali verujem da je nešto važno da se kaže. Apsolutno. Pričali ste o tome kako se u problemima kriju prilike koje treba iskoristiti. Dakle, ja sam deo tima koji je napravio portal Honorar.crs koji ljudima pruža potpuno besplatnu mogućnost da predstave sebe i svoje usluge, zamenjuju i potrebu prosto za sajtom, možete dakle sve besplatno da predstavite. I zaista se ne radi ovde o reklami tog sajta. Mi smo skupili već, određen broj ljudi, 4000 skoro korisnika, ali prosto za vreme sajta koji radi već godinu dana, ustanovili smo da ljudi jednostavno nisu svesni toga šta mogu sve da rade i šta mogu da ponude. A ste im pomogli da to shvate? Pa, trudimo se na sve načine, pritom niko nas ne finansira, mislim, treba nam... Dobro bi nam došla medijska podrška i potpora, jer zaista, mislim, ništa drugo ne tražimo.
Kako mislite da je najbolji okay. način u tom problemu? Evo ovako, znači... To su ti ljudi jednostavno. Da, slažem se. Da ne ulazimo sad u consulting ovde, pošto nije ni mesto ni vreme, ali postoje dve stvari na koje bih probao da se fokusiram. Znači, ja bih sjao sa vama i to su dve stvari koje bih probao da radim. Prvo, na koji način vi kreirate, na koji način pretvarate te korisnike u evangeliste onoga što vi radite? Na koji način ih stimulišete i dajete im alate i materijale da o tome što vi radite priči sa svojim prijateljima kao to je najbolja stvar posle seckanog hleba, okej? Okay? Znači, kako možete da ih angažujete da postanu vaši mediji? To su vaši mediji. Ok, PR, masovni mediji, super sve. Ti ljudi su vam glavni evangelisti, glavni mediji koji treba da koriste. To je jedna stvar. A druga stvar je, kad radite sa masovnim medijima, ako treba da radite sa masovnim medijima, kako frejmujete tu priču? Znači, da li je to priča o honorarcu, satu za honorarce, ili je to priča o nekome ko pokuša da promeni sliku poslovne nezaposlenosti u Srbiji, ili je to neko ko pokuša da radi, emocionalizujte priču. Opet, krenuo bih od toga. Koji su uglovi za emocionalizovanje te priče? To je nešto, naravno, što sednete pa za dan brainstorma pokušavate da rešite. Hvala vama još jednom. Sve najbolje.